Важно. Popujemo članova ovde. Evo. Nažalost, nismo imali od svojih ljudi. Ja normalno da ne mogu da dobije podršku od Vučića. Najnormalnije. Naravno. I ne očekujem od njega podršku. Ukoliko ima manih organa, to mi je dobro, to je dobra inicijativa. Da, ja sam to mislio da se pokrenu. Da pitam ja nešto ovako, ja sam godinu grada sa... To ćemo posebno, hvala, da, da li smo izdjevu, pa ćemo... Vi dođete ovde i dođete lepo. Ja, moje interese tu je pitan. Da, da, ajte, dođite, dođite sa nama, idemo vamo. Ajde, ajde, dođite, dođite. Vi si kad dođete ovde, ispitate lepo. A dođete da vidite, živim ja. Ja, moje interese tu je pitan. Ajde, ajde, dobro. Da vidite, živim ja. Evo, 10 godina, za sad dovoljno. Da vidite. Za sad dovoljno. Znate, Janko, ja sam do zlate hiljada puta. I Bogdanovi znam, i vaš ministar, i su dovodio. Ali ja sam... Tavara! Idemo kod Indre živu. Ja ne znam ništa partijski, nije niko, ali dođe vidite, ja živim, deset godina tražim kuću. Bogdanović je obećavao ništa. Kod Podovića sam bio hiljadu puta ništa. Tako tome. Živim ovde od 99. godine, vratio sam se 2. septembra sa svoje maloletne dece. 10 granata je palo u moje dvorište, bio sam granatiran. Ko vam je obećao kuću? Obećali su mi i Bogdanović i Ružić, rekli su mi, obećali su mi kuću, sve pravili su ljudima kuću koji ne žive tu, žive u Vragovcu, dve kuće su napravili u Vragovcu. Ne živi niko tu, prodali su kuće Šiptarima, a ja i dalje živim u kući od stare od blokova. Ranije sam radio u Đakovicu, domu vojske, došao sam tu, imam zemlju sa bratom, sa delio, mene je palo to. I vi ste sa gospodina Pajtića pitali gde je kuće, zato što njega smatrate da treba dati kuću? Pa njegova partija, oni su bili na vlast 10 godina. Bogdanović je upoznao sa ovim, pa sam ga pitao i lično tu ispred crkve, pitao sam ga u Pećkoj patrijaršiju, sve je obećavano, ništa nije uradio.